Ajde, za početak da te pitam kakav je ovo styling večeras. Pa ne znam, to je kao, pokušala sam da izimitiram one ikone 2000-itih R&B koje ja najviše volim i u tom fazonu sam htjela da bude i pesma i kao da dođem u tom duhu večeras u emisiju. Sad ne znam šta ti misliš, da sam ja ubola ili nis? Ja mislim da jesi definitivno. Da li si video sve i lančiće i ove čizme? Pokušala sam i sa frizurom. Čekaj, si pitala Kneza šta on kaže? Pa Knez je skroz u tom fazonu. On je ostao u 90. Tako da, mislim da bi se njemu svidalo. Nisam mu pokazala, gledat će ovo večeras live emisiju, tako da će mi kaže. Jel generalno i sa stavovima ostao tako u 90-im kad... Da. Dobro, on je onako pravi je ćale. Šta ti je onako najviše zamera? Šta mi zamera? Zato što sam lenja, kao, zato što on zna moje potencijale i kao zašto se malo ne trgneš, zašto ovo, zašto ono, ali ja uvijek čekam taj neki pravi trenutak da mi se sve pogodi i to, opet kažem, znaš, ono, svačiji put je drugačiji, neću ništa na silu da radim, makar me i nemalo, ne znam koji period, mislim, ako sam nasledila taj talenat, iskoristit ću ga sad ovako ili onako, vidjet ću. Onda sam se trgla i izbacila juče na upresu. Da. Zadovoljna, ja sam vidjela da je to trending. Yes. Kako ti zadovoljna, pratiš da je trending? Pa ne, inače ne, nisam znala i kako da, jao Bože, ovo je stvarno sve, nisam znala kako tačno da uđem tamo da mi izađu pesme iz trendinga. I ja jedno vrijeme stvarno baš nisam bila aktivna, tako da uopće nisam ni pratila ko je šta izbacivao, ali sad mi je javio Din da smo u trendingu i stvarno mi je drago. Eto, ako je to sad neko merilo za uspeh pesme, onda mi je stvarno drago što smo u tom famoznom trendingu, ali meni je najbitnije da se meni sviđa pesma, a ja čim sam je čula sve nekama to je to snimamo, eto, htjela sam dam podršku i mladoj Nadi Dinu, mnogo mi sviđa kako on peva. I, eto, potrefilo se sve lijepo. Jel ti drago kada tako, eto, podržiš i mlade kolege? Ja sam imao prošle nedelje priliku ovdje baš da razgovaram sa Darkom Lazićem i on je isto rekao, kao, pa mene su svi podržavali kad sam bio mlad, kao, najlakše reći je ona i ne zna da peva. Da. I mene su svi podržavali, kao i ja ću sada njih, on ju radio duet sa Zerom. Da, naravno, čula sam to, predobar je duet i ja sam uvek za to da treba podržati mlađe i ljude koji tek kreću u sve to, da im to ne bude neki bauk, nego da vide da je sve to u stvari potpuno ono i normalno i da smo mi svi pristupačni. I eto, ja sam jedva čekala da snimim sa nekim koja to... Ja sam htjela iskreno da se prijavim za to takmičenje, jer sam uvek htjela budem u nekom tako talent show. I baš pratim i ja DJ show i sve to i mnogo mi se svidjelo, baš mi je on onako zapao za uho, što se kaže. I kad mi se javio, nisam mogla verom. I rekao, to je to. Naravno, tu sam, snimamo, zanimljivo se što on stvarno hteo samo sa mnom, to da snimili sa Sarom Njo i sa njegovom devojkom, naravno, Mahrinom. I onda mi je to onako baš imponovalo. Tako da je baš sve brzo onako proteklo, sve smo snimili ono u mjesec dana. I eto, sviđa se ljudima, tako da šta ćeš bolje. Nekako, evo, njima znači tvoja podrška i svakog drugog kolege. Ti si imala tu podršku uvek oca. Je li to bila podrška ili je nekad umelo i da odmogne možda? Da su ti rekli, pa te nerviralo možda, nije bilo Ksenija Knežević, nego Knežević je... Da, da, mislim, to sve je u životu taj mač sa dve oštrice, mrzim tu floskulu, ali... uvek imaš i negativne i pozitivne strane. Pozitivna strana je što ja znam sve ljude iz ovog posla, od kad sam bila mala, oni se i dalje to svi drže. A negativna strana je to što ljudi to sve svaljuju na neki nepotizam ili kao, eto, ti si uspela samo zato što si ćerka poznate ličnosti, što stvarno nije istina, jer da sam htjela tim putem, mnogo bi mi lakše išlo, ali ja sam stvarno pevala i prateći, bila po bendovima u alternativi, sama dobila poziv za projekat Hurricane, pevala na engleskom, tamo se išla po onim ostrvima. Znači, to uopšte nije tako kako ljudi misle i onda mi, znaš, mene ta nepravda me ubija. I s te strane kažem da eto, pošto vidiš komentare ljudi, Knezova čerka, a ne Ksenija Knežević. A mislim sam ok sad da budem Ksenija Knežević. Moram da se pitam, nova pesma i kad bi izbrisali ona zadnja dva slova, bilo bi seksi mama. I sad, dugo si vezi i ostalo, kako da se... Da li ću biti mama? Da li ćeš biti seksi mama? Kako sebe zamišljaš? Pa zamišljam sebe naravno kao i svaka žena da se ostvarim kao majka, ali... Nije me
čovek ni zaprosio, tako da vidjet ćemo sve nekako svojim sledom. Aludiraš nešto kroz ovaj intervju? Ne aludiram ništa, nego me stalno smarate za tu svadbu. On čovjek vjerojatno je to negdje i pogledao i sve i dalje me nije. Tako da, eto, da, 8. godina je u pitanju. Ali eto, ne, sad šalu na stranu. Ovaj, nama to stvarno nije bitno. A to za majku i to doći će kad bude trebalo da dođe. Eto, tek sam sad snimila pesmu koja je malo prošla. Pusti me, molim da malo da uživam sad. Moram da ti kažem, mi smo se jedno vreme često viđali na aerodromu i jurili smo te i sve živo. Išli smo za tobom na aerodromu, kad posle grupe čak. I onda odjednom samo nemate. Da, ja sam samo nestala. Ja to umem da radim, inače u životu sam takva. I neću da se stalno ponavljam, ali kažem, meni to treba. Ja imam sve iz stomaka, znači ja tačno znam šta treba da uradim, šta ne treba da uradim. I kad odem, otišla sam s razlogom. A kad se vratim, vratila sam se s razlogom. Tako da, kogod glupo zvuči, eto, imam neko šesto čulo. I za kraj ću te pitati, evo i to je u trendingu, pored tvoje pesme, te evrovizijske pesme sada, to je beovizijske i Kontrakta i Predobre su pesme. Ja stalno slušam te pesme. Naravno, Breskvica ima svu podršku od mene, kao i Konstrakta. Te Adora, moja dobra drugarica, Iva Lorenz, moja drugarica iz detinjstva. Mnogo njih se prijavilo, koje obožavam i ovako privatno. Mnogo mi je drago da su se prijavili i što će ljudi da čuju te pesme i da što će neko da ode. Gde si idu? Nemoj sad da ti spadem glupa. Švedsku se ide. Kako me gledaš tako? Stao mi je mozak, ko je pobedio? Lorin. Znači, u Švedsku se ide. Tu, nemoj da mi tu. Kogod da ode, ja mu želim svu sreću. Stvarno, to je predivno jedno iskustvo. I ja to, ko zna, možda se ja prijavim. Neke tamo sledeće godine. Jesi voljela? Mnogo. Da. Ovi put sama? Pa, šta ću? Jesi ti bilo teže ili lakše? Šta misliš? Pa, znaš šta, mislim da bi mi bilo teže, jer kao sva odgovornost je na tebi. Mislim, naravno, to bi imalo svoju čar, jer sam skupila neko iskustvo kroz ove godine, i što sam bila i sa tatom, i što sam bila i sa njih dve. I, bi upoznala tolke ljude tamo i sve iz organizacije i ostalo, tako da bi mi možda s te strane bilo onako lakše i da se spremna možda da odem i sama, ali ne ove godine. I pitat ću te za kraj ono pitanje što smo uvek pitali Ivanu i Sanju. Što se tiče financija, kada si ti više zarađivala, u grupi ili van nje? Dobro, ti dugo nisi. Ja sad ništa ne zarađujem. Vidi se, nemam šta da je. Šalim se, ne. Posvetila sam se, ne rekla sam sebi, a stvarno ljudi šta god da manifestujete, doći da vam se desi, opet kažem koliko god glupo zvučalo. Ja sam rekla, neću ja samo da se bavim muzikom, što se ne bi ja bavila i nekim ono kampanjama, brendovima, reklamama, nekim modelingom. Meni su se javile par tih agencija iz inostranstva, tako da radim sad i to. Neću umreti od gladi. Jer u jednom momentu su mi, ne mogu kažem, dosadile te tezge, ali bilo mi je previše. Jer sve je isto, samo se ponavlja i ja to ne mogu. Tako da, eto, morala sam da stanem, da se malo odmorim i ja to možda se posvetim i nekim drugim sferama umetnosti. Da, sviram i klavir, volim da slikam, da crtam, tako da moja interesovanja su tako svestrana i onda me guši to da idem samo stalno na aerodrom, kući, nastup. Nisam mogla i baš mi je trebalo da budem s mojim dragim ljudima i da se oprobam u nečemu drugačijem, eto, dok još je ono, lepo izgledam. Zvala da budiš glumica? Da. Imala sam i taj angažman. Vidiš, sve ti se u stvari ostvaruje. Imala sam i taj angažman, to sad ne znam kad će da izađe ta film. Imali su neke probleme oko svega toga, ja sam to snimila još od kad. Ali to mi je bila druga želja posle muzike, to sam pričala isto ne znam koliko puta. Tako da, eto, uspelo mi je i to. Sa kim si igrala i sa kim bi voljela da zaigraš? Sa kim bi voljela da... To je sad jako kompleksno pitanje, jer ja sam ono filmofil i znam sve glumce na ovoj planeti, ime i prezime. Evo neko sa naših prostora. Neko sa naših prostora. Sačekaj. Zato što to ima mnogo. Ne znam, od kad sam bila mala, mnogo sam gotivila
Petra Božovića, Nikolu Koju, čekaj, koga još? Sad mi je stao mozak. Sa Tanjom Bošković sam igrala ja u predstavi Brod plovi kroz Beograd kad sam bila mala, tako da eto i ona mi je ostala da želim i sa njom neku ulogu. Mislim, ovo vrto se nikad neće desiti, ali eto, kad me pitaš kao hipotetički. Hvala ti puno. Hvala.